E, imam sad snimak Plesom do snova. To isto što se desilo, i, ali opet je... Je li ima ovdje gostiju još? Ima, sad će još ajde, malo, ljudi, nemoj... pa dobro, ali šta pali, malo da protrčimo šta se sve dešalo, imam gomilu snimaka, pa da. Te... Ovo, ali, ali evo, opet svaka čast za hrabrost, ako se nema talenta za ples, da se uđe u emisiju Plesom do snova. A inače, očigledno je koliko talenta imam. Ajde, idemo taj, taj snimak, kako je to bilo. Ćemo konačno vidjeti hip-hop, Aleksandre, spreman li si? Ne. Ne. Pa nisam ni čuo ovu pesmu ili... Pravi se da si čuo. Pa ne mogu da lažem. E, dobro. Bio sam zauzet, radio sam druge stvari, ali su meni namenili da ja stojim tu i puštam muziku, Ljubica će da igra za oboje, tako da... Ali evo sad, to je malo... Ja sam učestvovao u ovoj emisiji, ni meni nije bilo lako, iskreno moram da kažem, ali svaka čast za ovo. Ali ovo je, znači, ovo je košarkaški korak. Ne, mi smo, pa dobro, to smo radili, to je kao nekad za zagrevanje, ima oni kao žablji korak ili kao kazačok u krug oko terena. To sam nekad mogao kad sam imao 20 kila manje, sve to nemoguće.